Kada je hladno ili kada je vruće, bez prave odeće ne izlazim iz kuće. Kako se pišu nove reči te, danas ćemo zajedno naučiti mi sve. Ćao, šarene bubilice moje. Vreme je za novo druženje. Da li ste naučili da pišete neke nove reči? Ja jesam. Svi su me pohvalili kako sam vredna i pametna. Danas idem na rođendansku proslavu kod mog drugara Bumbara Bibija. Jedva čekam. Šta da obučem? Voljela bih da obučem novu haljinu i cipelice, mada hladnjikavo je danas. Možda ću morati i jaknu. Vidjet ću. Nego, kakvu odeću i obuću vi više volite? Mislim, patike ili cipele? Majice ili košulje? Ej, hajde prvo da naučimo kako se pišu sve te reči. Č, A, R, A, P, A. Ča, ra, pa. Čarapa. C, I, P, E, L, A. Ci, pe, la. Cipela. P, A, N, T, A, L, O, N, E. Pan, ta, lo, ne. Pantalone. H, A, Lj, I, N, A. Ha, lji, na. Haljina. K, O, Š, U, Lj, A. Ko, šu, lja. Košulja. Č, I, Z, M, A. Či, zma. Čizma. K, A, P, A. Ka, pa. Kapa. P, A, P, U, Č, A. Pa, pu, ča. Papuča. J, A, K, N, A. Jak, na. Jakna. M, A, J, I, C, A. Ma, ji, ca. Majica. To bi bilo sve za danas od mene za vas. Vežbajte pisanje i vidimo se uskoro. Ljubim sve moje bubilice šumske veselije.